Dobrodošli u selo Točka, selo u kome kuće vrede isto onoliko koliko vrede i kuće na Azurnoj obali, ili ih bar toliko cene, a nalazi se nedaleko od Požarevca. Te znate koliko je para uloženo u ovu kuću? Mnogo je. Kad bi sve to na olovku stavili, ovo što vidite, to je enormno mnogo. Evo ovde, isto kad deca dođu, ima nas više, unuci i dođe i odmaraju tu, kad su oni više, oni tu jedu i tako. Ko gore imaju za spavanje, gore i ne idemo, ste bili gore. Imamo tu dole kupatilo, imamo mi gore tri skupa, za nas stari i za njih, to je njihovo, eto, za decu. Koliko soba imate? Pa gore, ja mislim da ima 5 spavača. Vile posjeduju mnogo zlatnih detalja, stilski nameštaj, mermer, bazene. Kapije na kojima se nalaze figure u obliku lavova, konja, labudova. Snimamo te! Da, dobar dan, evo baš kod vas ćemo posle, kaži, drago sve. Evo, da dođeš kod nas, evo. Svaka čas, svaka čas. Kažu za ovo selo da je jedno od najbogatijih, je li istina? Pa, u suštini je tačno, ali ne znam koliko je to, što se izgradnje tiče zaista i infrastrukture, pogledajte puteve. Vi nemate u drugim naseljima ovake, pa ni u gradu Požarevcu nemate puteve ovakvog klase. Mogu jedino da vam kažem da sam, na primjer, samo za podizanje potrošio negdje oko 220.000 šilinga. Koliko je to bilo, ja nemam pojma. Onda grejanje negdje oko 120.000 šilinga. Ostali radovi, ne znam, drvenarija, šta ja znam, imao sam i drvene gelendere, ono je slično kao tamo. Sve sam to doneo donut i postavio i sredio. I ne znam, stvarno ne znam, tačnu sumu. Kada bismo danas taj novac pretvorili u nama poznate valute, ne deluje mnogo. Međutim, 60-ih godina, taj izdatak sebi su mogli da priušte samo najimućniji. Ovo selo ima oko 120 kuća. Od kako je prvi meštanin 60-ih godina otišao u inostranstvo, a ostali videli da je njegovo domaćinstvo napredovalo, porodica za porodicom je odlazila u Nemačku, Austriju, Švajcarsku. Neko je više radio, neko manje i tako. Vidi se po onome što je napravljeno. Ko je radio imao i ko nije radio ne možda ima. U nadi da se vraćamo posle 2-3 godine rada tamo, da donesemo neku paru, napravimo nešto bolje i da se bavimo poljoprivredom. Ali eto, sila prilika, ostali smo tamo. U Austriji smo živjeli u jednoj sobi, ja i ona. Tako da nismo imali kupatilo. Imao sam u firmi, ona dobro isto u bolnici tamo gde je. Ali nismo kući imali. Ja sam znala da radim i po 12 i po 13 sati. Mislim, ne u firmu, ali preko vremena, svuda. Ovo selo preko godine posećuju oni koji su u inostranstvu. Ipak, tokom zime, ovde nema skoro nikoga, a kuće vredne nekoliko stotina hiljada evra stoje prazne i čekaju praznike ili godišnje odmore da opet ožive. Iako selo broji 120 kuća, tokom zime ovde bude svega nešto više od 30 stanovnika. Meni je rad u inostranstvu.
Eto, oni dolazu kada je godišnji odmor leti, to je od juna sve do septembra nekog desetog, neko pre, neko posle, kako imaju slobodnog, i tako da svako dolazi svojoj kući i bude po dve, tri, četiri nedelje. Ovaj moj brat bio je u ovoj ovde što vidite preko puta 4-5 meseca, pošto je on i gospođa u penziji. Tako i ovi ovde dole, Borivo i njegova gospođa. A šta mislite, vredi li napraviti ovolike kuće i biti samo nekoliko meseci ovde godišnje? Pa nismo mi to mislili tada. Mislili smo da će da živimo ovde, ali nema financijskog izvora, nema posla. Rekli ste mi da je lepa kuća. Jeste lepa, stvarno lepa, uradili smo. Ali kao što sam rekao, ne znam za koga. Jer situacija je takva da ta deca, ne verujem da će neko da dođe. To nije samo kod nas, ja mislim da nije samo kod nas. To je ti mladi, a pogotovo oni što su se rodili tamo. Znači, dobro, još smo uradili, ponadali smo se da neko ima ko da nasledi, znači da živi. Međutim, to više ne verujem da će neko da se vrati. Jer verujte me da moji unuci ne znaju, mi pričamo vlaški, rumunski, ne znaju ni naš jezik maternji, ni srpski, nego samo nemački. Kako je vama ovde? Ovde je kod mene, za mene, najlepše. Pa je li dovoljno to penzije što imate da živite nekako? Pa dobro, onako, živi se, što da kažem. Moram nešto da se oskuđeva i sad je poskupilo sve, pa znate to vi sami. Ali šta da mu radiš? Životari se nekako. Nešto ćerke šalju. A da je situacija drugačija preko leta, uverili smo se kada smo posetili sela u okolini Šapca. Bugari, Negomilice i Mačvanski Pričinović tada vrveli su od dečijeg smeha. Svega nekoliko dana. Ako smo kupamo na bazen lepotu. Da li je najbogatije, negde su rekli da je Gomilica? Romsko selo kaže najbogatije u Evropi, je tačno to? Nije. Ja mislim da je naše selo najbogatije. Još nismo prešli sve, pa da vidite, vidjet ćete šta je, kako je. A kako to da izračunamo? Ima koliko? 170 kuća puta jedno 200.000 evra u proseku? To ima i više uloženo. Ima više. To se... na milione. Pa... ima bar 200 kvadrata svaka od ove dve kuće. Tu smo zidali dve kuće za dva unuka. Imam dva unuka, ima pa onda jednu, drugu. Da im ne bude malo. A nama ovo dole, ovo, da, tu živim uglavnom. Ovo smo zidali tako da... Stoji i čeka da porastu. Baš to. Pa koliki su vam unuci? Moj unuk jedan je stariji 27 godina, 28. A drugi je 21. I ne žive tu? U Beču su, svi smo u Beču. Pa jel planiraju da dođu uopšte tek? Ko to zna? Sad, za sad ne, nego tek kad budu bili u penziji. Uglavnom je topla, možda se kupamo. Ovaj bazen imamo već 4-5 godina, ovaj, onda ima 10 godina, a ovaj ja sam se okupao mnogo puta, čak 3 puta sam se okupao. Mnogo mi fali. I boli me duša, ali to je istina, što nisam ovdje u Mojavi. To mi mnogo fali. Ali tamo su mi deca, tamo smo svi godina. Mnogo godina. Ja kad sam otišla imala sam samo 16 godina, danas imam 62. I ovo meni mnogo fali. Ok, Krzetko. Ma, probaj.
Celog života sam čistačica. Školu nisam završila, a kući sam radila sve poljoprivredne poslove. Znam sve da kopam, što se da radim. Sve da kopam, da sejem, da đubrim, sve znam, nema, nije problem. Jel to je moja profesija od detinjstva. Sad je teže, da. Ako bi sad kao nova ti došla, trebalo bi ti 10 godina mnogo da te boli glava i tek onda malo da staneš na noge. Katastrofa je. Ista situacija je u selu Ljubičevac, koji nosi epitet Evropski Ljubičevac, zbog velikog broja ljudi koji žive u inostranstvu, a nalazi se nadomak Kladova. Meni je lepše ovde u našem kraju, u mojom selu. Ali, pitate da li se vraćamo, mi će da se vratimo kad kad, ali nećemo da se vratimo ili peške, ili autobusom, ili kolima, mi će se vratimo u Sandu. Ja sam u toga uvek imao volju da gradimo ovako, da imamo lepo. Kad dolazimo kući, da imamo sređeno, kako, mislim, bez obzira šta vredi i da imaš toliko para, a nemaš ništa urađeno, sve prljavo, sve, mislim, stare namještaje i tako to. Tu je 250-300 hiljada. To je to. Toliko ste uložili? Da. Pa da, za koliko bi sad moglo da se prodaje? Pa, maks 25. Olga i Aleksandar jedni su od retkih koji u selu Točka žive. Prodavnicu nemaju, pa kupovinu obavljaju u Požarevcu. Nemamo, sad se zatvorila. Prodavnica je bila, ja sam je našao kad sam došao 98. godine, odavno bila. I evo, sve do sad, do ove godine, u februaru mesecu, nemamo više prodavnice. Zaključena. Jeste malo i usamljeni ovako? Pa kako da ne, Bože moj mili. Pa vidite, ne vidite, na, ima ih u neke kuće, ono, ali ne izlazu starije osobe, šta će on na put? Sedi u toplo sobi i tako. Deda je isto ovde. Deda isto na telefon priča sa nekim. Vi si Željko iz Kekomen von Arbeit. Ajdi, Bino. Ajdi, čao. Čao. Ljubite baba, sine. Pozdravi Željka. Ćao. Mija, ćao. Bilo nekad nečega da se dolazilo do nekih pljački? Da neko... Bilo je. Čega bilo je bilo sve? Bilo je. Jedno se desilo da mom unuku bacili onaj šprej u oči. A mi smo svi bili ovdje u Točku. Smo bili na jednu svadbu i to se desilo. A to odavde iz Točke. Nema veze. I bilo je. Uzeli su nešto iz kuće, eto, veša i ono što smo imali nešto, mislim, što je bilo malo vrednije, eto, to nam je uzeli. Ali to je odavno bilo, to je odavno, pre jedno 15 ili 20 godina, ne znam baš tačno. Pa vas strah nekako, jer razmišljate? Ne, razmišljamo o strahu, jer kako je ovde obezbeđenje i milicija svaki dan prođe kroz selo i obilazi nas. I to su svi naši prijatelji milicija. Mislim iz Žabari što su. Oni nas svi poznaju ovde. Eto, obezbeđenje tu je. Snima kamere, ono, mogu da gledam iz, gde god idem, da pratim šta se dešava i tako. U želji da naprave naselje slično onima sa zapada i sebi omoguće lagodan život, danas nekolicina ovih ljudi plaši se od jednog.
da se ova sela potpuno ne ugase.